Nastavljamo dalje s emisijom za Beograd. 24. februara, tačnije današnji dan 2003. godine, on se dobrovoljno predao Haškom tribunalu. Na današnji dan, posle toliko godina, na moju veliku čast i zadovoljstvo, on je gost emisije za Beograd. Dr. Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Kako ste, gospodin Šešelj? Odlično. Moram malo da vas ispravim. Nisam se ja predao Haškom tribunalu. Ispravite mi slobodno. Išao tamo na službeni put, skrepali me na aerodromu. Dobro. I uhapsili. Dobro. Nisam se predavao. Niste se predavali, da, to ste i dokazali sve vreme braneći se. Posle 12 godina, šta ste prvo uradili kada ste se vratili u Srbiju? Pa prvo sam... A da mi ne znamo od onog što znamo... Pa prvo sam održao politički govor kad sam došao u središte stranke. To se valjda i očekivalo. Svakako. Kada ste ušli u kuću, mene više recimo to zanima, verujem da je naše gledao se, posle 12 godina videli ste vaše najmilije, osjetili opet čari vašeg doma. Pa ja sam ih video već na aerodromu, a viđao sam ih kad dođu kod mene u posetu u Hagu. A pred kućom me je sačekao veliki broj komšija i vrlo su me srdačno primili. I onda... Kad sam ušao u kuću, onda sam se razbaškario u dnevnoj sobi. Šta su vas komšije pitale, recimo? Su imali mnogo pitanja? Pa nisu imali pitanja, onako su bili srdačni, dobro raspoloženi, nego problemi su onda u kući nastali. Kakvi problemi? Pa za tih dugih 12 godina oni su se svi osilili, moji sinovi, moja žena, unuci, i spavaju do 10-11 sati kad nemaju obaveze u školi ujutru ili na fakultetu i tako. Malo su se raspustili bili. Pa jeste li uspeli to da vratite u kolosek? Pa nisam još sasvim. On sam im u jednom momentu zapretio, pošto ja svako jutro ustajem u 17:30. Zapretio sam da ću neko jako ozvučenje da nabavim i u 18:00 i sve snage da pustim spremte se, spremte četnici. Tako da svi moraju da skaču na noge. Da budu stalno mirno, jel tako? Ja ustanem sam, pijem čaj, čitam novine, doručkujem, svi ostali spavaju. Doduše, sve na vreme po neki od sinova dođe pa mi pravi društvo. Ali najčešće tako ustanem i čekam da krenem na posao. Kako izgleda danas jedan vaš radni dan? Pa imam napojne radne dane. Naprimjer, danas šta sam radio, danas sam imao snimanje za Balkan Info, emisije od sat i 20 minuta. Posle toga sam otišao u kliniku Ostrog kod mog šefa lekarskog konzilijuma, profesora doktora Milovana Bojića. S njim sam ostao u razgovoru sat vremena, nisam mislio toliko. Trebao sam neke lekove da dobijem, međutim, on me tamo dočeka, dobio je iz Crne Gore sa Skadarskog jezera dimljeni krap. To je jedna vrsta velikog šarana koji živi. I šta ću? To spremljeno već me čekalo na stolu i morao sam da ostane duže nego što sam mislio. Pa, nažalost, uvek sam sit i ne samo sit, nego i presit. I posle toga sam išao kući, popodnevni predah, ja svaki dan između pola sata i sat vremena spavam posle ručka. I spremio se za vašu emisiju. Nisam se baš nešto naročito spremio, ali je zato važan ovaj kontrast. S jedne strane je veoma lepa voditeljka, s druge strane je jedan omatoreli starac koji jedva diše. Gospodine Šešelj, obećali ste mi nešto kad smo se vidjeli pre nego što je emisija počela. Morate da ispunite to obećanje. Da vam kažem da ste najlepši, evo ponavljam to. Tako je, tako je. Dobro, šalu na stranu. Ovako, čitajući vašu biografiju, zaista mnogo je toga što skreće pažnju i zaista ima mnogo toga da vas pitam. Ali ajde da se vratimo recimo u 76. godinu, kada je objavljen vaš prvi tekst u jednom časopisu. Rekli ste da on ima emotivnu vrednost veću možda nego vaša prva knjiga. Pa jeste, znate, ja sam... Doduše, imao sam ja i u studentskim danima nekoliko objavljenih tekstova u studentskim novinama i tako. Ali objavljen je u časopisu Lica. To je naučni časopis. Doduše, Savez omladine ga je izdavao, ali naučni časopis. Zaista, tu su mnogi naučnici objavljivali svoje tekstove iz oblasti društvenih nauka. A reč je o mom tekstu, zbog koga sam dobio nagradu na... konkursu Fonda Hasan Brkić Univerziteta u Sarajevu. I tadašnjih 300.000 dinara, to je bilo oko 500 maraka. To su zaista bile velike pare. I onda nisam ja taj tekst nikome ni nudio.
To je bilo 75. godine. Ja sam malo ranije završio fakultet, požurio sam s tim studijem, pa sam završio za 2 godine i 8 meseci. I 76. ja sam obilazio jednu knjižaru Sarajevske svjetlosti u samom centru grada, koja je između ostalog najbolje bila snabdevena naučnim časopisima. Pa ste tu mogli da kupite sve mogućne naučne časopise iz Beograda, Zagreba, Ljubljane, čak iz Prištine. Prištinski časopis obeležja koji su izdavali Srbi na srpskom jeziku izvanredan bio, a imali su i jedan časopis iz književnosti. I ja tako malo prelistam i kupujem one časopise koji me interesuju zbog nekih tekstova o njima. Kad vidim moje ime i objavljen moj tekst, ni pitali me nisu. Ništa, ja sam radostan, uzmem nekoliko primjeraka odmah, podelim najbližim prijateljima i naravno stiže pismo iz redakcije da im pošaljem žiro račun, pa još jedan honorar. Na oni 300.000, još je tu došlo poprilično. To bi bilo 1000 maraka, ako ja umem dobro pa, da računam. Ne baš, nije baš udvostručeno, ali nije to bilo važno. Dobro, do duše, ja sam u to vreme, završivši fakultet, nekoliko meseci od maja do oktobra čekao da nađem posao. Trebalo je da ostanem kao asistent na pravnom fakultetu, na ustavnom pravu. Profesor mi obećao, bio sam godinu dana demonstrator. Kao student držao sam vežbe drugim studentima. I to se potrefilo kao student demonstrator da sam držao vežbe studentima iz moje generacije, jer sam ja ranije moju završim generaciju napustio. I ušao sam u sukob, bio sam student prodekan, pre toga predsednik FOS-a, i ušao u sukob sa čuvenim Fuadom Mukićem. On je bio tada jedan žestoki komunistički progonitelj svake slobodne misli u ondašnjoj Jugoslaviji, a kandidovan je bio za dekana fakulteta. Iza njegove kandidature stao je Centralni komitet Saveza komunista Bosne i Hercegovine, jer je on bio i član predsjedništva tog komiteta. A ja, kao student prodekan, čiji se mandat približava kraju, jer se bira i novi dekan i novi prodekani, ja se suprotstavljam izboru Fuada Mukića. On ipak bude izabran, i onda za mene više nije bilo konkursa na tom fakultetu. Tu se priča završava. Da, i onda sam sačekao neki konkurs na fakultetu političkih nauka, tamo sam bio primljen, ispunjavao sam naravno sve uslove. Ostalo je istorija, je li tako? Može tako da se kaže. Da li danas gledate drugačije na vaše knjige koje su bile zabranjene svoje vremenu, odnosno na knjige koje su mogle da se nađu u slobodnoj prodaji? Pa 7 mojih knjiga je ukupno zabranjeno. Ali zahvaljujući njima ja sam preživeo. Jer one knjige koje nisu zabranjene, koje se nađu u slobodnoj prodaji, teško od njih živeti. To se onako duže vreme prodaje, pa do knjižara isplati, pa čitav niz peripetija. A ovo je bilo ispod ruke, štampari da? Štampari neće da čekaju sa plaćanjem, neka treba platiti unapred, a knjižarska mreža kad joj padne na pamet. I svaka zabranjena knjiga se veoma tražila. A ja sam te knjige ranije sklanjao, štampam knjige, pa sklonim na različita mesta kompletan tiraž, a onda 3 primjerka pošaljem tužiocu poštom u petak popodne. I tužilac to dobije u ponedeljak ujutru. Do ponedeljka ujutru ja masu tih knjiga rasprodam. I onda se vodi sudski proces, ja dobijem publicitet, inače kao progonjeni disident, ni publiciteta nisam imao, ni negativnog, ni pozitivnog. I onda sam na taj način probijao medijsku blokadu, pravio sam i druge tako stvari na ovim javnim tribinama u Beogradu i često probijao medijsku blokadu. Štampao sam knjigu Hajkana Eretika, to je bila prva zabranjena knjiga, zatim sam štampao 2 knjige koje nisu zabranjene, Vreme preispitivanja i Sumrak iluzija, mada sam očekivao Sumrak iluzija da će biti zabranjena, jer imao sam mnogo veoma jasnih upečatljivih aluzija na Tita. To je nekako prošlo. I onda objavim knjigu dokumenata sa mog suđenja u Sarajevu pod naslovom Veleizdajnički proces. Sljedeći put kad me pozovete u emisiju, ja ću vam doneti te moje prve knjige, sad su objavljene u sabranim delima u prvih nekoliko tomova,
možda će vam biti interesantno. I objavim, dakle, veleizdajnički proces, zbirku dokumenata sa mog suđenja u Sarajevu kad sam osuđen na 8 godina zatvora zbog kontrarevolucionarne delatnosti. I to mi zabrane. Jer sam tamo iz sudskih dokumenata ponovio sve ono zbog čega sam bio osuđen. A vam bilo krivo? Ma ne. Šta se osjeća u tom trenutku kad vam neko zabrani nešto što ste... A zabrani mi knjigu i ja je onda rasprodam i mogu da živim od nje. Izdržavam porodicu. Pa vam je dakle išlo u prilog, jel tako? Pa iz inostranstva tražili moje knjige, pa sam slao poštom, pa oni su uvek skuplje plaćani nego što je to bilo. Pošalju ček uvek na veći iznos nego što jeste. Imao sam otvorenu ovu štednu knjižicu u Beobanci i u njoj ogroman broj tih rubrika, 20 dolara, 50 dolara, 70 dolara i tako dalje, ali to je bila poprilična suma novca od koje sam ponovo mogao da štampam knjige i da živim normalno. Ja nikad nisam živeo u nekom luksuzu, nikad se nisam razbacivao, ali nisam ni bio u nekoj naročitoj oskudici. Budite iskreni, recite mi, vam nedostaje malo ta akcija, to vreme cenzure, kada nešto, kada su vas izabranjivali, eto, i kada niste mogli da prodajete. Delujete mi kao čovjek i znamo da ste čovjek od akcije. Jel vam malo nedostaje to vreme? Pa svako vreme ima svoje draži. Naprimjer, sad mi je najinteresantnije da posmatram ovaj režim naprednjački i Vučića, kako se muče, ne znajući kako da postupe u pogledu zahteva Haškog tribunala da se vrati. To je zaista nešto mnogo krupnije od tih zabrana knjiga. Ali sad bi teško obilazio od tribine javne po Beogradu i prodavao knjige. Onako nosio sam svaki dan po jednu aknu tašnu, stajalo 25 knjiga, išao na javne tribine i čim neko vidi da sam otvorio svoju aknu tašnu, odmah se stvara red da se kupe zabranjene knjige. Da, to su bila s tog aspekta lepa vremena, inače su bila mračna vremena komunističke Titove diktature. Sada je situacija drugačija, sad je Srbija u najdubljoj mogućoj ekonomskoj krizi, u socijalnoj bedi, ljudi su preokupirani pukim preživljavanjem i nove istorijske situacije zahtevaju prilagođavanje u pogledu metoda političke borbe i javnog angažovanja. Citirat ću vas i vratit ću se na priču o knjigama. Sve dok mi zabranjuju knjige znači da me smatraju opasnim. Meni se čini da vam se ta uloga opasnog političara negde i dopadala i da vam se i dalje dopada. Da li postoji trenutak kada se niste osjećali opasno? I koji je to trenutak bio? Ne postoji, nijedan. Ali nećete mi verovati. Ja sam u gimnaziji već bio politički aktivan. Primili su me u Savez komunista sa nepunih 17 godina. Bio sam na radnim akcijama. Bio sam komandant brigade dva puta. Komandant marševa, načelnik štaba, predsednik zajednice učenika škole u trećem razredu gimnazije, a u četvrtom predsednik školskog komiteta omladine. Znači, u tom političkom smislu nekako sam se osjećao superiorni. S druge strane, čitao sam mnogo političke literature, istorijskih knjiga i imao sam već dosta razvijeno znanje o politici, o političkoj veštini, o političkim ciljima, metodima njihove realizacije itd. A naravno, živeli smo u okviru jedne diktature, jednog autokratskog režima. Ali ja sam bio buntovnik iz te pozicije. Bio sam, na primjer, predstavnik učenika u nastavničkom veću gimnazije i član saveta gimnazije. I bila je delegacija, pet nas je bilo u nastavničkom veću, a bila je trećina učenika u savetu gimnazije. Trećina nastavnika i ostali zaposleni, trećina učenika i trećina, kako se to zvalo, iz društvene zajednice, predstavnika društvene zajednice, a to su komiteti slali određene političke aktiviste da bi držali pod kontrolom sve što se dešava u gimnaziji. I ja sam smelo tamo ulazio u sukobe s nekim profesorima za koje sam smatrao da ne obavljaju svoje dužnosti kako treba i sa direktorkom gimnazije. I tu direktorku gimnazije sam na sednici saveta gimnazije napao da je perfidna, da laže i da je antisocijalistički element.
I dobro, to prođe na sednici savjet, neki se kao zgražavali, ovo ono, ali pazite... A direktorka? Ona van sebe. A ona je zaista s moralnog aspekta bila prilično problematična. I sada, znate, to se ne očekuje od džaka. To se ne očekuje od učenika. Ja još maloletan bio i stekao punoletstvo. I sad jeste bili kažnjeni, jeste? Sad ću vam reći, ako imate strpljenja, možda sam malo suviše opširan, a to je ta opširnost koja se stiče radom za nastavničkom katedrom, jer nastojite studentima svaki detalj da objasnite, a meni su amfiteatri uvek bili puni kad sam držao predavanja, nikad ništa, nikakav papir ispred sebe nisam držao. I sljedeća sednica nastavničkog veća, ustaje neka od profesorki koja je bila direktorkin poltron i ona traži za mene da se kaznim. I rasprava se žestoka vodi u kojoj sam ja učestvovao. I prkosio, i terao inat. I dokazivao da sam u pravu, da sam rekao istinu. I na glasanju suja protiv mene prevagne za 4-5 glasova. Od ukupno 100 nastavnika koliko je bilo u gimnaziji. I meni ukor nastavničkog veća i kec iz vladanja. I sad to je bilo opasno, dobiti keca iz vladanja. Znači nisam mogao u prvom redovnom roku izaći na maturu. Morao bi tek u avgustu, završi se upis na fakultetima, ne bi stigao da se redovno upiše. I sad, drugostepeni organ je opet bio savet gimnazije. Ja napišem žalbu i tamo napravim novi spektakl. Ali tamo me podrže svi učenici. Jedan broj nastavnika bio uz mene, drugi protiv. Ovi predstavnici sa strane većinom su bili protiv mene, jer su navikli tako po komitetima da se drže autoriteta, ali dvoje, troje bilo za mene. I nisu mogli da prevagnu oni koji su hteli da ostane kec iz vladanja, a ni oni koji su hteli da imam pet iz vladanja, da nema nikakve kazne. Dobro. I onda je nađeno kompromisno rješenje, ja sam gimnaziju završio sa trojkom iz vladanja, ali sam izašao, položio maturu i upisao se redovno na pravni fakultet. Gospodine Šašić, se plašite vi nečega? Ne. Zašto bi se plašio? Ne znam, pitam vas, ljudi se plaše. Ja se plašim samo Božjeg suda. A Bog sudi o moralnosti čovjeka. I uvek vodim računa da su moji postupci moralno ispravni. Držim se one poznate Kantove maksime. Postupaj tako da princip tvoje volje može biti istovremeno zakon za sve ljude. Ja sad nekom prilikom nedavno, hteo da sam da se našalim u nekom društvu, tako tu je bilo i ljudi koji mi nisu bliski ni po ideološkim ni po političkim stanovištima, ja počnem da pričam kao naivno onako. Poznati ruski filozof Immanuel Kant. Skočiše neki kako ruski, ti imaš pojma. Kako? Čiji je filozof? Kažu nemački. Kako nemački rođen u Rusiji? Nije, kaže, u Rusiju, nemački. Rođen je u Kaliningradu u Rusiji. I to je bilo opšte šegačenje sa onima koji su se zaleteli misleći. Dakle, moralni principi su mi u životu veoma važni. A drugo, imam neke ciljeve za koje se borim, ideje u koje verujem i za koje sam spreman da se žrtvujem. To smo svakako imali priliku i da vidimo. Podržavate tezu, negdje sam pročitala, sumnjam, dakle, postojim. U šta ste sumnjali 1991. godine kada ste osnivali stranku, a u šta sada sumnjate? Pa sumnjao sam ja u mnoge stvari, celog života. Znate, pravi intelektualac uvijek sam sebe preispituje. I sumnja čak i ono što sam radi. Dekad kaže treba sumnjati u svoju vlastitu egzistenciju. Sumnjam, dakle, postojim. To činjenica da sumnjam je najbolji dokaz mog postojanja. Sumnja znači preispitivanje. I nikada nikakve dogme nisam prihvatao. Ja sam u jednom periodu, dok sam zastupao marksistički pogled na svet, imao tako prilično rigidne stavove, za razliku od mojih vršnjaka i mnogo starijih ljudi od mene i mnogih intelektualaca ondašnje Jugoslavije,
Ja sam pročitao sabrana dela Marksa, Engelsa i Lenjina u najmlađim danima. Počeo kao gimnazijalac i negde do 25. godine ja sam to sve pročitao. Međutim, vremenom se i tu budila sumnja. Ja sam počeo kao iskreni marksista, a završio kao antikomunista. Kad sam sve to proučio, kad sam video tamo kakvi su stavovi Marksa i Engelsa o Slovenima, kako Engels izveštava o Krimskom ratu, kako je izrazito antiruski orijentisan, pa i antisrpski, oni su smatrali da je Turska kao velika sila potrebna Evropi, a ne mali balkanski narodi oslobođeni od turske vlasti i koji bi mogli da formiraju svoju državu. A bilo mi je interesantno što Engels na jednom mestu, što Marks na jednom mestu kaže za Hrvate da su izmet evropskih naroda. To mi se onako urezalo u sećanje kad bi s Hrvatima vodio neke rasprave. Još u ono vreme ja sam se pozivao na Marksa. Ali dobro, to je bilo otprilike u nekoj malo grubljoj šali. Nije to baš bilo u onoj meri u kojoj, to sa, kojoj sada idu te moje polemike kad zapalim Hrvatsku semena na vreme, pa se oni zalete kao som na durdubak i ispune mi veliku želju da imam mogućnosti da onda stalno reagujem na te njihove reakcije i da se dobija publicitet maksimalan. Čak da o meni govori ne samo Hrvatski sabor i donosi deklaraciju, nego i Evropska unija skupštinsku rezoluciju, pa da zaseda i Savet bezbednosti. I da se čuje i na Generalnoj skupštini. Kako se vi osjećate povodom toga svega? Pa, moram vam priznati da ja uživam u takvim situacijama. Jeste li ponosni? Uživate, da. Kad se pokaže da ti ljudi nisu dorasli, da ne razumeju, da se zalete, rekoh malo pre kao som na dudubak. Znate šta je dudubak? To je jedna vrsta debelog crva koji živi u zemlji i koji je najbolji mamac za soma. I som se zaleti, iščepa ga, izvučete ga na asfalt. E tako su se ovi somovi pucali i ja sam ih samo na asfalt izvlačio. I kad ih bacite na asfalt, onda on... Dobro, onda to bude interesantno ovako, i za sve nas koji vas slušamo i pratimo sve ono što vi govorite. Nakon mnogih knjiga i svega onoga o čemu smo pričali, održali ste promociju u Sava centru pred 5000 ljudi, ja mislim da na kojoj vrlo jedna nesvakidašnja promocija, nisam bila ni na jednoj promociji knjige gde je bilo pa više. Pa to je ljudi. Moja najnovija knjiga. Srpski narod mora da oslobodi Kosovo i Metohiju. Tu knjigu sam pisao u Hagu. Ja sam za tih 12 godina vodio računa da iskoristim svaki dan, da nastavim da se bavim naučnim radom, mnogo intenzivnije nego što bi to radio u Beogradu, jer u Beogradu od drugih obaveza ne mogu da stignem. A tamo sam sedeo u svojoj čeli, imao pisači sto, imao stolicu, olovku, papir i pisao. I do sad sam objavio 8 knjiga koje sam napisao u Haškom tribunalu. U pripremi imam još 4-5. Ako mi Bog da zdravlja, nadam se u narednih nekoliko godina ću to uspjeti da završim. U ovoj knjizi koja je promovisana u Sava centru, obradio sam sve haške presude koje se tiču zbivanja na Kosovu i Metohiji. A to su 2 procesa Albancima, 2 procesa Srbima, plus procesi većoj grupi Albanaca zbog nepoštovanja suda. I na konkretnom primjeru pokazao šta je Haški tribunal, kako se postupa u albanskom slučaju, kako u srpskom. Pazite, grupa nevinih ljudi je osuđena pred Haškim tribunalom bez ikakve krivice. Nikola Šajnović, general Nebojša Lazarević, general Nebojša Pavković, general Vladimir Lazarević i tako dalje. I treba da se valjda javnost o tome obavesti. Treba na naučni način da se to elaboriše i da bude dostupno intelektualnoj zajednici, da se vidi šta se tamo dešava. Jer kod nas se to slabo prati. Znate, Miloševićev proces je bio dobro praćen, prilično je bio praćen i moj proces, a ovi ostali procesi prolaze nezapaženo. Ja sam se trudio i kad sam tamo bio da zagorčavam život Haškom tribunalu, ali kroz moj
sopstveni proces da pokažem inače kako Haški tribunal postupa u svim drugim procesima. Tamo je ogroman broj nevinih ljudi osuđen. Drugo, obradio sam istorijat srpsko-albanskih odnosa i tako napisao sam jednu knjigu za koju sam ubeđen da će imati neku trajniju vrednost. A sad spremam knjigu pod naslovom U Srebrenici nije bilo genocida. I tu sam već obradio i prvostepenu i drugostepenu presudu Momčila Krajišnika, generala Dragomira Miloševića i obradio sam prvostepene presude ovoj grupi oficira za Srebrenicu i generalu Zdravku Tolimiru koji je osuđen za žepu kao da je tamo bio genocida, zapravo nije uopšte bilo streljanja ratnih zarobljenika. I tu još treba da obradi njihove drugostepene presude i mislim ta bi knjiga trebala do maja mjeseca da bude završena, ali s obzirom kako smo krenuli intenzivno u predizbornu kampanju, nisam sasvim siguran. Bio bi zadovoljan i do septembra da je završen. Mene zanima mart mjesec, 31. mart. Hoćete li biti u Hagu? Da vam iskreno kažem, ne verujem. Ne verujete? Ne verujem. Ali evo, ne zavisi od mene, zavisi od režima. Apsolutno sam siguran da ne idem svojom voljom. Dobro. Ako odluče da me nose do aerodroma, to je njihova stvar. Hoće to biti teža posao. Ali ja mislim da će oni tu pokušati da to izvedaju, da traže neke solucije, da to odlože i tako. Međutim, je problem sa odlaganjem u tome što sudijama ističe mandat 31. marta u mom predmetu. Posljednji put kad im je Savjet bezbednosti produžavao mandat, to je bilo negde prošle godine, produžio im je mandat do 31. marta ove godine ili do kraja, do okončanja mog procesa ako presuda bude ranije saopštenja. Dobro. I da bi se sad to odložilo, potrebno je da oni traže novu sednicu Savjeta bezbednosti i da Savjet bezbednosti opet produžava njihov mandat. I to će biti igranka bez prestanka. Ali možda me pod određenim pritiscima uhapse i isporuče. Ostaje da vidimo. A interesantno je šta god da se desi, vrlo interesantno. Biti interesantno, pa da. Je li tako? Pa ne znam. I garantujem dobru zabavu. Dobru zabavu. Dobru to sam zabavu. Htjela da vas pitam i to generalno ljudi komentarišu. Da li ste umeđu vremenu dok niste bili pred kamerama, jeste li vi smišljali na koji način ćete biti duhoviti, dobiti publicitet, znate i sami koliko se prepričavaju neke vaše opaske iz Haškog tribunala? Pa sve to stvar trenutka u stvari. Stvar trenutka? Jeste. Ništa nije smišljeno. Pa nekad nešto jeste, ali retko. Obično je stvar trenutka. I kad čujem neku nebulozu, odmah na nju reagujem. Ali ne reagujem na to što ću žustro govoriti, nije to tačno. Nego se nadovežem na nju i karikiram je. Šegačim se. I to je ono što ljude razara. Pogotovo te umišljene haške sudije koji misle da su sudije u pravom smislu reči ili tužioci. Za njih je to nesvatljivo, neviđeno. Kako to izgleda u Haškom tribunalu kada se to ugase kamere, jer svi posle razgovarate sa njima? Ja ih samo provociram. Samo ih provociram. Sudije odmah izađu, a ja provociram tužioce. I oni onako, poneko se nasmeši pa okrene glavu, pa se smeje, ne može da se uzdrži osmeje. Bude njima smiješno, jel da? Jeste. Jer ja čim se isključe kamere, ja na engleskom s njima progovorim. Kad su uključene kamere, ja ne znam ni reći engleskog. Ne znate ni točka što znači beše, je li tako? Pa znam šta je točka. Znate. Točka vam je ženski rod od imenice točak. Objašnjavao sam ja to u Haškom tribunalu. Znam, zato i pitam, baš zbog toga. Gospodine Šešelj, slažete se da pogledamo reklame, ne traju dugo ovdje kod nas, pa da onda uključimo gledalce da čujemo šta oni imaju da vas pitaju. Ja sam onako pitala šta zanima narod, ali 011-265-0485 je naš broj telefona na koji možete da se javite i da i vi učestvujete u našem razgovoru i postavite dr. Vojislavu Šešelju neko pitanje. Nastavljamo dalje sa emisijom za Beograd. Vi ste na redu. 011-265-0485 je broj telefona na koji možete dobiti gospodina Šešelja i on će odgovoriti na sva vaše pitanja. Već imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan. Dobro, nemamo nikoga na telefonskoj vezi. Ili se neko uplašio? Možda se uplašio ovako od vas, gospodine Šešelj. Plaše vas? Što od vas? Što od mene?
Ako je muškarac, sigurno se vas uplašio. Pa me se vi plašite. Ja i vi ne, ste muškarac. Ali ja sam super muškarac. A vi ste super muškarac. Ovo nije bio super muškarac. Ako je bio muškarac. Ne znam ko je bio. Dobro, dakle ja ću ponoviti 011-265-0485 i naš broj telefona i naše kolege iz režije će svakako to istaći na ekranu, tako da to možemo i da možete i da vidite zapravo broj telefona. Gospodine Šešelj, na osnovu čega vama građani danas mogu da veruju sad, eto, idu izbori i da će živeti bolje? To slušamo tu priču od svih, jel tako? Pa po tome biće bolje, biće što mi bolje. Srpski radikali nikad nismo slagali svoj narod, što ga nismo obanjivali. Narodu smo govorili istinu, čistu istinu, punu istinu i onda kad se ta istina narodu nije sviđala, govorili smo 90. godina, posle 5. oktobra. Čim su dosmanlije preuzele vlast, mi smo na sva zvona se obrušili na dosmanlije i govorili ko su i kakvi su. I prognozirali šta će se desiti po njihovom vlašću. I nažalost bili smo u pravu. Dakle, to što nikad nismo lagali narod, što smo zaista iskreni, to je jedna dobra garancija da nećemo obmanuti ni pred ove izbore, ni prevariti, a postoji još garancija. Dokazali smo da smo kompetentni. Da se razumemo u posao, da se razumemo u ekonomiju, socijalnu politiku, u pravni poredak, da se razumemo u kulturne delatnosti, zdravstvo, školstvo. Sama činjenica da niko sa mnom ne sme na televizijski duel dovoljno govori o tome. Evo ja otkad sam se vratio iz Haga, neprekidno prozivam Aleksandra Vučića na duel. Niko neće se družiti s vama. Neće. Jednom je pristao i obavestio Željka Mitrovića ako mu pripremim pitanja unapred. Dobro, vi ste bili ljubazni pa ste to i uradili. Pa ja sam pokušao da ubedim Željka, da on ubedi njega, da dođemo zajedno u emisiju, pa ja ću negde sa strane iz prikrajka da postavljam pitanja, samo da sam tu. Međutim, nije vredilo. I onda sam napisao pitanja, ali uglavnom mi skoro ni na jedno nije odgovorio. Dobro, bili ste vredni i vi i on. Vi ste pisali pitanje, a on je zaobilazio odgovore. On je odgovarao, radio čovjek svoj posao. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Halo, dobar dan. Ali još nisam odgovorio u celini na ovo pitanje. Ima još razloga. Pa ćemo da ispoštujemo gledalce, pa ćemo onda nastaviti priču. Hoćemo, može gledalac da sačeka neki sekund. Dobro, čeka već duže vreme, ali nema veze. Dobro, ovo još da vam kažem. Dakle, to što smo kompetentni, ovo što nismo lagali. I treća stvar koja je najvažnija, što smo pokazali da smo spremni da se žrtvujemo za svoju ideju, za svoju ideologiju, za svoj politički, ekonomski i socijalni program. Što ne mijenjamo politiku od danas do sutra. Što za ljubav vlasti nismo spremni da okrenemo čurak naopako. Mislim da je to najsnažnija garancija. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Ja zovem iz Kruševca i želela bih samo da pozdravim najvećeg genija kojeg Srbija trenutno ima i da mu kažem da će se naći u mom master radu koje pripremam za... Na pravnom fakultetu sam i pisao ću o Haškom tribunalu i Srbima pred tim sudom, tako da eto, želim samo da ga puno pozdravim i želim mu sve najbolje. Imate li možda neko pitanje? Eto, samo toliko od mene. Samo pozdravi. Ja obično kad čujem to da neko kaže genije, ja odgovaram, ma nisam genije, ja sam Evgenije. Evgenije. Dobro, lepo je čuti ovako pohvali, naći ćete se u njenom radu, ali tako? Pa dobro, i dobro, to verovatno dobro, nije... to mi imponuje. Imponuje svakako. Hoćemo li da nastavimo priču o predstojećim izborima? Šta vi iskreno očekujete? Kako ćete proći? Očekujem da ćemo sigurno imati preko 20% i da ćemo imati snažnu, jaku poslaničku grupu u parlamentu. Želeli bi odmah sad da osvojimo 50% pa da formiramo radikalsku vladu. Ali kao realisti u politici pretpostavljamo da to još nije moguće. Ali imat ćemo mi izbore opet za 2 godine. Imat ćemo mi često izbore sve dok se ne izađe iz ekonomske krize i socijalne bede. Vi ste strpljivi. Pa ne možemo da budemo strpljivi jer narod grca. I mi svi, mi smo deo tog naroda. Svima je teško. Ali pogotovo onima koji su nezaposleni, koji nemaju... Mnogo ljudi nemaju hleba da jedu. Nadamo se nekim boljim vremenima svakako. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan, Bojan ovdje s Novog Beograda. Htio bih da pozdravim vas i vaše goste i da mu postavim 2 pitanja, možda 3. U vezi Haškog tribunala, tamo, koliko ja znam, ovi radikali se terete za nepoštovanje suda. Da, poštovala sud, ja se izvinjam, brkam Sonju
Biserko i Nataša Kandić, kada je u slučaju Šešelja kontaktirala advokata, ovaj svedoka u međuvremenu, u pauzi. Da li je nepoštovanje suda, kad je sudija isto u procesu protiv Šešelja, tužilac, pardon, izno da su menjali izjave svedoka, kad je bio svedok Nebojša, na sve se preziva. I jedno pitanje, ne znam da li gospodin Šešelj zna dok je bio u Hagu, da je Vučić izjavio kako on od njega nije smeo da kaže da je u Srebrnici bio genocid. Čime je to on branio Vučiću da kaže da je u Srebrnici bio genocid? Hvala najlepše, prijatno. Ja sam u nekoliko navrata pisao krivične prijave protiv Carle Del Ponte, protiv mnogih tužilaca iz mog predmeta, mnogih istražitelja i tako dalje. I posle dužih razmatranja, naravno, to je bilo odbacivano, ali ja sam to sve sklopio u okviru nekoliko knjiga i objavio da ostane za istoriju, kao upečatljivo svedočanstvo o pravoj prirodi Haškog tribunala. I ta Nataša Kandić je instruisala svedoke u mnogim predmetima. Naprimjer, nekog Gorana Stoparića ona je držala u svom stanu, poverila mu ključ od svog stana. Znači, služio je i za neke druge usluge, ali je on dobio i stan u stranoj državi i posao, privatni biznis vodi i sve moguće privilegije. Oni su jedan broj lažnih svedoka kupili time što su im dali ogroman novac, stanove, kuće, zaposlenje, cele porodice preselili. A onda su drugima obećavali i mnoge su prevarili. I ti koji su bili prevareni, lažno svedočili da bi dobili ono što je obećano, kivni na tužilaštvo, oni su se obraćali mojoj odbrani i ispričali zapravo kako je do toga došlo. Pa imamo slučaj da je sam Zoran Đinđić instrumentalizovao dva lažna svedoka. Jovana Glamočan i Aleksandra Stefanovića. I oni su to potvrdili, sve detaljno opisali, na kom mestu su razgovarali, kako ih je instruisao i tako dalje. I to nisu bile instrukcije da me optuže da sam ratni zločinac, da sam ubijao, da sam klao, da sam pljačkao. Nego da me u najcrnjem moralnom svetlu prikažu. Kako sam unutar stranke diktator, kako ovo, kako ono, ko bi sve to pobrojao. A što se tiče Vučića, ja zaista još nisam čuo da je on rekao da je u Srebrenici bio genocid. Ja bih žestoko reagovao sigurno na tu izjavu. Ali još nisam čuo da je to rekao. Da, imamo još nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Halo. Dobar dan. Halo. Dobar dan, gospođo, programu ste. Želila sam da postavim Šešelj jedno pitanje. Prvo puno da ga pozdravim i da mu kažem da ću da glasam za njega i da ga zamolim ako dođe na vlast. Prvo da ukine nacionalne penzije jer me je Vučić strašno razočarao. Nas dvoje smo u kući bolesni od raka jedno i drugo, a nemamo zašto kupiti lekove, a oni daju nacionalne penzije ljudima koji ne znaju šta će od para. E, samo toliko i Šešelja puno, puno pozdravljam. I vas, gospođo. Hvala najljepše na pozdravima. Ja se potpuno slažem sa vašom gledateljkom, jer najveći broj ljudi koji su primili nacionalne penzije, koji su dobili nacionalne penzije, tokom svog životnog veka su mnogo zarađivali. I veoma često poreze nisu plaćali. Utajili su porez državi. I onda im se sad još daju nacionalne penzije. A i da su to neki naučnici svetskog glasa. Ili umetnici svetskog glasa. Ali to se sozalo na to... Pa ko ne zaslužuje nacionalnu penziju? Pa evo, dajte mi spisak, reći ću vam, bar pola spiska ne zaslužuje. Dajte mi spisak da ne govorim sad na pamet. Dobro, za sljedeći put ćemo pripremiti. Od 5. oktobra na ovamo, koja je vladajuća garnitura imala svoje neke miljenike, svoje neke pristalice, ona im je davala te penzije. Tako se nagomilao broj tih nezasluženih nacionalnih penzionera. Ima i oni koji su zaslužili, naravno, ne mogu to nikako da osporim. Ima ljudi koji su zaista dali srpskoj kulturi mnogo i koji su se proslavili i koji su u svetskim razmerama postali ime. Ali ima i oni koji su zaista beznačajni. Da. Gospodine Šešelj, mnogo mladih se okupilo oko Srpske radikalne stranke od kada ste se vratili. Pa najviše na mladi ljudi pristupaju. Jel da? Da.
Ja mislim, ja sam to vidio, mene to iznenadilo. Nekada to nije bio slučaj, zar ne? Ne. Nekad su stariji, u najvećem broju bili naše pristalice. Ali sad su mladi ljudi skoro listom za nas. I sve ih je više. Dobro, 011-265-0485 je naš broj telefona, dakle možete da se javite, još neki minut smo sa vama i negde došlo je vreme da lagano sumiramo utiske gospodine Šešelj, obzirom na to da nam se onako bliži kraju i gledamo vesti. Pratite vesti svakodnevno, jel? Da. Šta vas onako najviše potrese kada pogledate vesti? Pa dobro, razne su tu stvari, ali najviše domaće vesti kad vidim tu tugu, krizu, očaj ljudi i tako. A naravno, najčešće gledamo ove propagandne nastupe političara vlasti koji se hvale kako je sve krenulo na bolje, kako je sve dobro i tako dalje. Pa krenulo nam je malo bolje, nemojte tako. Pa kako vam je krenulo? Pa krenulo je. Kako je vama krenulo? Pa vidite da mi dobro ide. Pa vama ide dobro, zahvaljujući vašoj mladosti i lepoti. Hvala. Ali nama kao narodu i državi nije krenulo na bolje. Ostaje nam da se nadamo da će nam biti bolje. I dalje ubrzano propadamo. Jel imamo nekog na telefonskoj vezi? Ne, nemamo, moramo da najavimo vesti. Gospodine Šešelj, mnogo vam hvala što ste odvojili vreme. Bilo mi je zadovoljstvo. Za Beograd. Evo, možemo za sam kraj jednu poruku ovako svim našim gledalcima koji su nas pratili sve ovo vreme. Pa ja pozivam sve vaše gledalce i sve građane Srbije da glasaju na sljedećim izborima za Srpsku radikalnu stranku. Jer ako za nas glasate, sigurno se nećete prevariti. Sigurno se nećete razočarati. A isprobani su svi drugi. I videlo se koliko znaju, odnosno koliko ne znaju. Sve dosmanlijske partije su se obrukale, naprednjaci su pokazali da nisu dorasli, socijalisti također izdali su Slobodana Miloševića, ostali su srpski radikali. Želim sve najbolje na predstojećim izborima i da se to vidimo kada se budu završili. Hvala i vama.